prva beba u Nišu, rođena je u prvom minutu nove godine u ginekološko-akušerskoj klinici Kliničkog centra Niš. Mama Stana Tasić rodila je dečaka Vukašina. Rođena je beba jedan minut iza ponoći. Beba je muška, muškog pola, 4 kila i 100 grama teška i 54 santimetra duga. Beba je zdrava, donešena, vitalna, ocenjena najboljom ocenom, dobra beba. I naše stvarno zadovoljstvo. Posao u lekara je ovako dosta težak i odgovoran, a ginekologa je predivan, zato što ima pre svega tu mogućnost da donosi ovakve bebe na svet. Mamu i bebu obišao je gradonačelnik Zoran Perešić i majci poklonio sat, buket cveća i 50.000 dinara. Čestitam mami, čestitam tati, čestitam baki, deki na muškom unučetu i nadamo se da će imati puno braća i sestara, jer Srbiju treba podmladiti. Ali da bi ljudi rađali i gajili puno dece, treba popraviti njihov ekonomski status. Mi radimo jako puno na tome i nadam se da su ti rezultati već vidljivi, a najavljam da će u budućnosti biti još veći i bolji. Grad je u prethodne 3,5 godine, od kad sam ja gradonačelnik, više puta obezbeđivao donacije društveno odgovornih firmi koji su usmeravane uglavnom prema neonatologiji i prema patologiji trudnoće. Očekujem da ćemo i u ovoj godini moći da obezbedimo pomoć. Planirali smo da uz pomoć prijatelja obezbedimo novi ultrazvuk za odsek vantelesnog oplođenja. Perišić je izjavio da će grad Niš nastaviti da sprovodi pronatalitetnu politiku i da će se izdvajati sredstva za sve bebe i novac za nezaposlene porodilje.